Poštovani gledalci, kao što sam već najavila, moj sagovornik u nastavku emisije, gospodin Velimir Ilić, predsednik Nove Srbije. Dobro jutro, gospodine Iliću, dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Hvala Bogu, dobro. Drago mi je da to čujem. Evo, malo čas smo vi onako počeli neformalno da ćaskamo, pa smo se između ostalog dotakli te neke ekonomske situacije u državi. Obzirom na to da se pred kraj godina tako sumiraju rezultati. Rekli ste mi, nisam ni malo zadovoljan trenutnom situacijom. Pa nisam, verujte da Šumadija, Pomoravlje, Istočna Srbija, ovih dana sam mnogo putovao, za vikend sam bio u Niškom kraju, u Aleksinačkom kraju i jednostavno nikad nije bila veća beda na selima, a posebno u tim malim mestima, nego što je sada. Vidi se jedna opšta propast kako dolazite, na primjer, u velika naselja, u velika sela. 50% kuća oronule, propale, 30% urušile se, na primjer, krovne konstrukcije od nebrige. Niko tu ne živi, ne dolazi, nekad preko leta možda navrati neko od rodbine. Svi odlaze negde. Ja kad pitam ovako ljude koji tu žive, pa gde su? Pa kaže, svi su vani, svi odlaze vani. Evo jedan Čačak, na primjer, u zadnje vreme doživeo je 3.500 mladih ljudi, neškolovanih je napustilo grad. Ja gledam sad Dragačevo, tu se sjatila i Jala i Vrana sad pred neke izbore lokalne, ja ne znam šta da ponude. Zamislite, grad, opština od 17.000 stanovnika, kad 2-3.000 ljudi ode iz zemlje. Ode nepovratno. Godišnje. To je strašno. To nikad nije bilo. Evo, koga god sretnete, ja pošto imam petoro dece, jako puno dece se druži s mojom decom, dolaze, tako veliki je krug tih mladih ljudi koji prođu kroz moju kuću. I kad ih pitam, pa dobro, šta radite? Gledam da palim negde vani. To je kada osnovno idem, jurim, imam neke veze i tako dalje. Prema tome, ne znam šta će ostati od ove Srbije. Akcize na gorivo rastu svaki dan. Selo ne može da preživi. Nafta najskuplja u istoriji. Evo, ja sam i prošli put govorio, kad sam bio u Koštuničnoj vladi, 2 litra mleka bio je litar nafte. Danas preko 8 litara mleka treba za litar nafte. Šta drugo kažete kad evo jabuku niko ne bere? Jabuka pada. 3 dinara je ta padalica koja opada. Evo, dolaze mrazevi. Prvi mraz, sve će to da propadne. Naša sela su puna krompira, nikoga i ne otkupljuje. Šta je sa malinama svake godine? Pazite, ali interesantno da mi uvozimo krompir iz Austrije. To je neverovatno. Moj drug vozi za jednu kompaniju i oni po 15-16 kamiona dovoze u Kaću, neku hladnjaču. Ja ne mogu da verujem, ne mogu da shvatim da neko ovu zemlju ne želi da jednostavno uzdigne, da nešto se uradi, da se ovde sve živo uvozi, mleko nikad niža cena, ovo meso trulo koje dolazi, to niko ne zna, dakle, stiže preko Kosova, Albanije, ubacuje se nekim kanalima posebnim, seljak je uništio stočni fond, tovilišta su prazna, piletina, više niko ne pomiše da to bi pilat. Kad vidi ove cene, koliko su opale, a kvalitet rama nuli. Evo, sad meni nije jasno, pa se šljiva je bila 10 dinara u otkupu. A evo, u prodavnicu uđete sad, šljiva je 80 i nešto dinara posle mesec i po dana. 2 meseca. Znači, ko je taj ko je napravio taj lobi jak, spustio cenu šljive u otkupu na minimum, zauzeo sve hladnjače pod kontrolu i onda, naravno, izbacuje sa šljivu. Šljiva je u izvozu uvijek ista, malina isto. Evo, uzmete pakovanje male maline, 900 dinara, na primjer, u prodavnicama, a 100 dinara je bila u otkupu, a u tom pakovanju je, na primjer, 300 grama. Sad vi kad vidite, neko nije normalan ovde. Ta politika, ta trgovina, taj uvoz, taj uvoznički lobi, Rasim koji vodi tu trgovinu, ja uopšte ne razumem. Ovde se događaju čudne stvari. Nikad tako nije bilo da sad mladi ljudi nemaju
nikakvu perspektivu u malim mestima. Dolaze nam te šivare. Evo, ja razgovaram sa ljudima koji rade. Dolazi taj Jura, dolazi Leone. A znate kako to radnici zovu? Evo, neki dan sam bio u Nišu, u Leskovcu, i razgovaram sa ljudima koji rade. Sve ono što se piše, oni kažu da je to tačno. Oni to zovu radni logori. Kad vi odete kao u logoru, morate tamo da radite za 25-30 hiljada. Meni je jedna devojka iz Leskovca, kad je ispričala kako se taj vlasnik, glavni čovek, ponaša prema njima, zaposlenima, ja to ne mogu da verujem. Ja to neki stranac ili... To je stranac. To je nemoguće. Šta on njima sve radi i kako se ponaša, tera ih da čučnu, šta sve ne radi pred njim i tako dalje. Mi smo srećni kao kad dođu neke strane kompanije, a u stvari mi ljude uvodimo jedan veliki problem, zaposlimo ih da rade, a evo prime platu, cene su evropske, evo ovde je tu trgovinu, evropske cene, evropske trgovinske kuće, roba sa strane, odete da kupite garderobu, evropske cene, svetske cene, prema tome, kako preživeti? I zato nije ni čudo što mnogi ljudi odlaze, a opustite televiziju, kažete, nikad bolje stanje, nikad bolje stanje budžeta. Pa naravno, kada je nafta, skuplje su akcize. Ja sam neki dan točio naftu na pumpi i slučajno jedan ambasador je bio ispred mene i njegov vozač isto je točio naftu na istoj pumpi. I znate koliko on ima niže cene? Za vas jedna cena, za njih druga. 100 dinara je razlika između cene moje i njegove. Duplo. On duplo jeftinije uzima naftu, znači da država ubira. Znači, od PDV-a, dobro, PDV je u redu porez, ali akcize, to je porez na luksus. Ne može za selo da bude nafta sa akcizama, akcize na struju, angažovana snaga, ne znam, sijalično mesto, tamo, ovamo, kad izračunate, ispada premnogo, evo Infostan poskupi tek tako, više niko i ne najavljuje naftu kad poskupi. E sad, kako preživeti u toj priči? Da pitam Anu Brnabić, ona je imala onaj jedan dobar intervju gde je voditeljka pitala kako jedan penzioner da preživi, pa izvadila račune, ne znam da li ste to uspeli da ispratite, i po njoj može da se preživi sa 6, 7, 8 hiljada dinara mesečno. Slušajte, ja ne znam prvo otkud Ana Brnabić da bude premijer, žena koju niko od političara u Srbiji nije znao, niko za nju nije čuo. Odjednom je izvučena od nekud. Evo je jutro dok sam putovao, slušam vesti. I kaže, sastaće se velika četvorka i prelomit će o Kosovu odluku. Pa ko smo mi? Pa mi nismo država. Ako treba neka velika četvorka, ne znam, Trump, Putin, ko će još tu Merkelova i Francuz, da sednu i da se dogovore kako da prelome. Sad, kako će to ići, vidjet ćemo, ali ništa se ozbiljno ne događa. Više priča o Evropskoj uniji, izađe ovaj Joksimovićka i priča, sa mislite, vi ćemo da otvorimo još tri poglavlja. Kako bre tri poglavlja? Pa mi uopšte smo država koja nema nikakvu strategiju, ni u spoljnoj politici, ni u čemu. Ili pojavi se Dačić i priča neka država za koju ja siguran sam da niko u svetu nije čuo, ja nikad nisam čuo, povukla je priznanje u Kosovu, kada je to bitno, a posle ide vest da ova četvorka će da prelomi i da odluči. Pa šta radi Dačić? Samo gubi vreme. On tuče po nekim zemljama tamo, a zna se ko je gazda. Zna se ti silni sastanci sa Putinom, ne znam, jutro baš slušam, naš predsjednik se sreo s Putinom kao 14 puta za vreme svog mandata. 14 puta. Pa šta je odlučeno? Ništa. Evo dolazi nam Putin opet za Srpsku Novu godinu. Pa dobro, dolazi, pa nek dođe. Pa oni dolaze, dolaze ljudi ovde opušteno, ono, varijanta. Dobro, ne dolaze turistički. Pa dobro, ali nikakve odluke nema. Mi nismo definisali spoljnu politiku. Ja sam se više puta sreo s Putinom i potpisao sam onaj gasni sporazum. Kad je on lepo rekao, vi uopšte ne znate, vama su svi prijatelji i svi su vam neprijatelji u svetu. Oni su vam prijatelji, kad ste kod njih, vaša braća, ljubite se, grlite se, a sutra kad se odmaknu od vas, oni daju izjavu
koja potpuno ide na štetu Srbije i tako dalje. I on lepo kaže, ja nemam prijatelja, imam 4-5 prijatelja, ali da koje mogu da računam. Evo Vučić je u Istanbulu sa Erdoganom, a ta isti Erdogan dođe u Sarajevo, oni ga dočekaju, dobro nam došao sultane i on priča svoju priču i tako dalje. Dolazi Ramo, vodimo ga u Niš, on posle 2 dana drži konferenciju i kaže velika Albanija bi volala da prestoni grad bude Niš. Znači, mi imamo jednu politiku koja je potpuno nedefinisana, imamo nikakvu strategiju što se privrede tiče. Mi ne znamo šta će s nama biti sutra, kako da preživimo. Ovo sve, ovo Schwarzenegger industrija, otvaranje nekih firmi, gde mi trošimo silne pare. Naše ljude, privrednike, pljačkamo, a dajemo strancima koliko traže. Samo da dođu. To je jedna totalno pogrešna politika koju je još Dinkić uveo. Taj ceo tim Dinkićev je i danas u vlasti. Ja gledam jutro o svemu priča Suzana Grubješić koja objašnjava evropske integracije, sve živo. To su ljudi koji, na primjer, 20 godina pričaju jednu istu priču. Siniša Mali, evo, napadali su svi, ja se sećam Vučić, nepravednu privatizaciju, naravno. A sad kaže ministar financija Siniša Mali, on je bio direktor Agencije za privatizaciju. A sad su odigrane u zadnje vreme tolike privatizacije, sam mislim privatizovati, dati jedan Bor. To je dve opštine su date, prodate. Pa zašto? Pa, PKB. Pa PKB, to je katastrofa. To više i ulaziti u tu priču iz malog Iđoša, direktorka ta, ovaj. To je jedna tuga. Beograd na vodi, grade Arapi, negrade, peru se pare s koridora. Ja sam i dao neke krivične prijave. Baš me interesuje kako će to se zataška. Kako će neko imati snage da zataška nešto što je u papirima jedan na jedan jasno da je teško krivično delo. Ja ovih dana kad sam gledao, na primjer, ovo sa američkim ambasadom, potpisivanje memoranduma Pojate Preljina. Evo, ja imam papire, kad sam bio u vladi, da je Kalanovićka pravila neke prikupljanje ponuda za taj koridor isti i da je bila najviša, najpovoljnija cena 500 miliona evra da se to uradi od Pojata do Preljine. Evo, ja gledam, ministarka kao potpisala je memorandum na 800 miliona evra. Ja što ne razumem. Da li je 300 miliona nekom bitno ili nebitno? Ja gledam, kad sam ja bio ministar, prikupili ponude za Preljina Požega. Najpovoljnija ponuda je bila 290 miliona evra. To je poništeno, sklonjeno. Slobodnom pogodbom ugovoreno je za 450 miliona evra. Ja ne razumem, ovako kad sam sabrao obilazit oko Beograda, ja sam radio jednu traku. Zato sam ja bio nepovoljan i bio čovjek koji mora se skloniti da ne bi to sve gledao, jer se bojali se da će reagovati. A sada ja sam radio tu jednu traku koja je koštala negde 3,5-4 miliona poluautoput po kilometru. Jer dobra je lokacija, ima 3 tunela. Ja sam i za drugu traku uradio, ja mislim, sva 3 tunela i asfaltirao ih ispod, znači završio ih. I sada taj poluautoput, ta jedna traka, ugovara se 11 miliona evra po kilometru. A najskuplja deonica od Ljiga do Čačka preko Rudnika je 7 miliona i 200. Najskuplja deonica, znači, gde su 3 tunela, gde je stvarno proći kroz Rudnik autoputem, izuzetno skupa deonica. Jel se tu radi, gospodine Iliću, prema vašem mišljenju, o nekom neznanju ili o tome da neko neće ili da mu je možda više odgovara ovako? Pa to se radi da može neko sada pravi žurke, proslave o državnom trošku, jer se država zadužuje, razumete? I vidite, ja platim Zoranu ovih dana, ona samo trči da pougovara sve te poslove. Iđoš, Novi Sad, ne znam, nije bitno, sve će ona autoputeve i Podrinje, sve će ona da ugovori. Da ugovori po cenama koje su enormno velike. Ko će da vrati te pare? Da će ti putevi biti profitabilni? Evo, ja sam ovih dana putovao za jug Srbije, išao sam u Vranje. I pa se jednu stvar.
van sezone, kad ne radi Grčka, autoput je prazan. Nema. Odlazi nam. Mi imamo najskuplju putarinu. Ja mislim da je 1000 dinara Beograd-Niš. A sad vi meni objasnite, malolitražni auto, to je pola od potrošnje goriva. Vi kupite ove vinjete po Mađarskoj, Austriji za 10 evra, možda se vozite mesec dana. Vi ovde potrošite za dan, ako više vozite, mi koji više putujemo, potrošite čas posla i to je skupo. I ljudi beže sa tog autoputa. Zašto? Što je neprofitabilan. Ne može da se pokrije. Putevi se ne održavaju adekvatno. I sve ovo ide što jedan čovek vodi državu, jedan čovek zamenjuje sve institucije, on izađe, on kaže ja ću vam napraviti autoput, ja ću vam dovesti Nemce, ja ću vam zaposliti ovo, ja ću vam napraviti fabriku, ja ću, sve će on, ja ću vam podići penzije, da ću vam najveće penzije koje imate, a ne kaže koliko su cene skočile. Pa se jednu stvar, tačno da je penzija viša nego što je nekad bila. Ali tačno je da su, na primjer, derivati, naftni i ostalo, skočilo tri puta. Da li je veštački euro? Koliko je prava vrednost eura? Zašto je sav izvoz stao? Pa tačno mi imamo odličnu saradnju sa Kinom, fenomenalno. Ali ne kažemo, na primjer, da sa 3% našeg izvoza ili 4% pokrivamo uvoz. Samo sa 3-4%, a sve ostalo smo u jednostavno deficit. Kako to pokriti, toliko razliku, odakle? Pa Srbija priča sad, pa se, nikad nije bila rodnija godina. Nikad se desilo nije da bolje rodi voće, povrće, sve živo. Sve je rodilo, Bog dao. Ali sve je toliko jeftino da narod ne može preživjeti. Da li shvatate da proizvođač jabuka, a ja to pričam sa odgovornošću, ja sam čovjek koji ima sigurno 10.000-11.000 stabala voća. To je ogroman komplet. Kad vam ja sad kažem, kad sve što prodate, ne možete platiti hemikalije i veštačko đubrivo. A gde je rezidba, gde je freziranje, gde je nafta, gde su mašine, gde je radna snaga, gde je... Pa nemojte, molim vas. Tako ćete kažete, radite u minusu. Svi rade u minusu. I svi propadaju. I zato ljudi dižu ruke i beže glavom bez obzira. Srbija se zaparložila. Sve više ljudi napušta zemljište, napušta obradivu površinu. Evo, to se njive, okućice prodaju bez cenje. Vi u jednom selu sad možda kupite za 1000 evra hektar, na primjer, za 2000 evra odličnu zemlju. 3000 evra okućica i kuća i sve živo, prateći objekti. Gde to mi idemo? Jedan dan svi će otići iz ove Srbije. Ostaće samo čelnici SNS-a sa svojom onom klijentelom, ovim sendvičarima, i tu će dolaziti polako novi narod koji će naseljavati ove prostore. I nije ni čudo ako ti migranti uđu u Srbiju, zauzmu i oni za 2-3 hiljade evra ovde se okućare, steknu nešto. Pa zamislite vi kad analizirate jedno domaćinstvo u Šumadiji koje je živelo, na primjer, generacijama na tom posedu, školovalo decu, radilo sve živo i lepo živeli. I sada to sve što je deda, pradeda, otac zaradio vredi 3000 evra. Gde mi to idemo? Gde mi to idemo? Evo, gledamo, sve je u Srbiji što se proizvede u bescenje. A sve što se uveze s polja je preskupo. Prema tome, što mi šijemo za stranca ako mi kupujemo sve, znači, odela, sve s polja, kapute, jakne, trenerke. Nemamo našu proizvodnju i naš plasman na naša tržišta. Znači, sve izvozimo, neko samo lepi etiketi i uzima puta tri. Prema tome, treba se zapitati. Šta ćemo mi? Šta radi ovaj čadež u prirodi? Ali hajde ovako, gospodine Ilić, evo, pomenuli ste sada tekstilnu industriju, pomenuli ste da je meso koje uvozimo katastrofalno, pomenuli ste situaciju kako žive poljoprivrednici danas u Srbiji i tako dalje i tako dalje. U jednom trenutku rekli ste da postoji jedan čovek, Aleksandar Vučić, koji je za sve to kriv. Šta je alternativa? Ima li opozicija neku realnu alternativu gde možemo da čekujemo neki pomak ili ne? Niko ne ceni inženjerski kadar koji treba ponese razvoj. Evo, u vladi vi nemate ni jednog inženjera, već godinama. Inženjersku komoru hoće da ugase i da je podvedu pod ingerencije vlade. Dođe ministarka neka koja prvo ne zna ništa,
koja pravi takve greške, i financijske i ove, što će nekad morati stvarno da odgovara, bitno je da to postoje papiri, ali neko će morati da odgovara za to. I ona dođe i kaže, oduzet ću licence 16 projektanata, inženjera. Znači, mislim, sad ekonomista, jedan koji ne zna ništa o, na primjer, putevima u građevini, oduzima inženjeru sa 30 godina, 40 godina radnog staža licencu radnu. Znači, ko kad bi ja sad frizerki oduzeo licencu, nemam pojma, nisam uzeo u ruke i tako. Gde je alternativa? Mora se pojavi prava opozicija. Mora se, nema to 30 tačaka. To su dve tačke. Prvo, ova vlast mora da ode. I drugo, se stvore normalni uslovi za normalne izbore. Mi da trčimo s njima trku, evo ja sad na brojak ovde, 700 miliona evra kroz raznorazne projekte je samo u jednom segmentu. Da ne idemo u segment energetike. Danas niko ne smije pita Nikolu Petrovića otkud on pravi hidrocentralu, otkud on, otkud tom Nikoli Petrovića pare? Koji je njegov, koja je ulega Caneta Subotića u toj priči? Ko su ljudi koji su došli do toliko kapitala? Ko je Siniša Mali? Kako su stvorili taj kapital kad nikad nisu radili privatno? Ja znam, mene vrlo često napadaju. Ali ja sam bio privatnik za vreme Tita. Ja sam radio Crnu Goru posle zemljotresa, znači kompletno. Nema mesta gde nisam imao gradilište, nisam radio od Buljarice, Ulcinja, kapitalni objekti Ulcinju, Herceg Novog, Dobrote, Risnja, Kamenara, Lepetana, sve sam radio i gradio i izgradio toliko objekata po Srbiji. I sad mene neko pita kao neko ko nije radio jednu sekundu privatno. Ništa, samo živeo od plate i on se sad... Odakle vama, ne odakle njima? Naravno, odakle. Pa sad vi mene pitate, pa ja sam bio privatnik. Znate šta je bilo? Diplomirani inženjer da otvori privatnu firmu za vreme Tita. Ja sam, znači, Tito bio živ kad sam ja otvorio firmu. I ceo život radio privatno i borio se na tržištu. I nikad nisam video milion evra na gomili. Izađe sad, na primjer, Nenad Popović i objasni da je normalno jedan biznismen da ima 100 miliona evra ako dobro radi. Izađe Brnabićka, njen brat, ona prenela autorska prava, 42 miliona evra. To se gađaju milionima evra, samo tako. To nikakve veze. E kako sad njih pobediti? To se kupuje, znači ovaj narod sirotinja, kupite ga. Ja bih, na primjer, čoveku koji je izlazio na televiziju i objavio ono, 1000 dinara za gospodina, 2000 za gospodinu, to treba doživotno, treba zabraniti bavljenje politikom. Otkud vama u kešu sedi žena i plaća, vi joj kažete, šmeknete tamo neku gospodinu, 1000 dinara za gospodinu, 2000 za gospodina, 3000 za gospodinu, i tako da je. Da šta to liči? Kupuju se glasovi. Ljudi dolaze, ste videli red koliki je kada Palma deli taj novac? Pa zamislite vi to. Pa kakav budžet, kakva država, gde su institucije? Zamislite, kad bi svak seo u svakom mestu i delio tako novac. Komu se svidi, daj. Ja gledam sad u Dragačevu, vodi se neka kampanja. Idu, popisuju. Koliko imate članova poredi, kažete, koliko je nezaposleno? Dajte potvrdu, evo vam ovaj papir, kad prođu izbori, javite se za posao. Pa što niste zaposlili, vi ste isto bili na vlasti pre toga, što ti ljudi ne rade. Tamo ne radi ni jedno preduzeće Milan Blagojević. Evo svako večer glavno televiziji koji je tamo teror i šta se tamo radi i događa. To je glupo. Ja sam u opoziciji govorio, pa tamo je sve kupljeno i režirano unapred. I tamo Vučić treba da dobije 30%. 65-70% glasova. To će li dobiti? I to će dobiti sigurno, jer to nateraće i narode im to da. Umesto opozicija kaže, evo ti majstore, trči sam tu utakmicu, pa idi pa pobedi. Dobij koliko god hoćeš. Da bojkotuju izbore. Broj sam, sam piši, radiš tako. A tamo narod se iseljava, narod umire gladan, nema hleba da jede. Tamo su sela prazna, nema života. Nema života. I vi sad me obećavate, pričate, dobit ćete puteve. Kakve bre pute? Kakvi vodovod? Koliko kilometara vodovoda? Gde je to urađeno? Gde je izgrađeno? Ljudi za lekove ne može, SMS poruke, mole, preklinju. Nemojte, molim vas, mi sad pričamo, živimo. Odoše nam zdravstveni radnici, odoše nam lekari, odoše i sestre, odoše svi. Opozicija mora se uozbiljiti.
i da napravi jedan koncept. Kako srušiti ovaj sistem? Nećemo na izbore uopšte. A šta ćemo onda? Ne priznajemo izbore. Možda hoće, možda neće. A šta onda? Institucije se naprave. Lustracija da se sprovede. Sve pokradeno mora da se vrati. Znači, jesi radio, brat je predsednik. Ti radiš za državu. Molim lepo. Moraš sve to da se preispita, da se uzme, da se vrati. Muž ti radi za ovo. Jesi ti ministar? Jesi. Jer ti brat radi, ti si premijerka, brat ti radi za vladu. Kako? Milioni se okreću. Na koji način? I sad, naravno, oni imaju toliko para u tom fondu. Evo, ono u Kraljevu gledao sam neki dan, to je bila tuga. Pazite, vi znate da ima hala 5000 mesta. Znači, 5000 mesta. Dobro. I vi dovodite, na primjer, 15000 ljudi na 5000 mesta. I ljudi dolaze u podne, jadni, uđu, sede, glođu onaj sandvič, piju pivo ili sok i čekaju. A znate da ovi što putuju, što dolaze, će da stoje napolju. I neko to plaća. Ja pričam s tim ljudima. Oni dobiju dnevnicu, dobiju sve. Dobiju autobus, imaju vođu autobusa, oni proziva po spisku. Ima telefonske brojeve, gde god ide šef, oni samo kažu: javi se sutra ispred Sava centra, nije bitno, autobus čeka. A je li tu kriv šef ili oni koji idu, koji pristaju da idu? Ne možemo kriviti, jel možemo kriviti Vučića što dobro organizuje svoje biračko telo? Krivi su ti koji pristaju da idu, jer im je lepo, dobiju neki dinar i vide da tako upropaštuju svoju državu. Znači, ja se sećam neki dan kad sam bio u vladi, pitali kao: pa šta možda učinite za nas? Pa kao šta vam treba? Da vam kupimo traktor, da vam kupimo kravu. Pa nije rešenje, mi kupite kravu. Onaj dečko tamo, oduševio sam Kosovu, dobio je 3 ovce, 2 krave, 1 kravu i tako dalje. On će dobije traktor, pa se okrene neki tajkun. E, daj jedan traktor dole, pošalji, bogati, obećao predsednik. Nije rešenje da mu kupite traktor. Kad on taj traktor neće da ima ni gorivo, ni bazivo, ništa da radi, ni hemikalije, šta radi s njim? Stvoriti državu. A onaj čovek je lepo odgovorio: vi ne možete mi dati ono što meni treba. Meni treba ozbiljna država. Da moje dete, da moj unuk zna da živi u jednoj ozbiljnoj državi, da će imati zaštitu, da ćemo ovu državu sačuvati, da ćemo ostati, da ćemo biti srećni u njoj, živeti i od svog rada moći da preživljavamo i prehranimo svoju porodicu, da se ljudi rađaju, da se deca rađaju, da se porodice šire. Ja ne mogu da shvatim sada da je jedna prazna priča koja... Sam mislim, Krkobabić pravi neke zemljoradničke zadruge. Pa to je smešno. Krkobabić, ja nisam čuo nikad Krkobabić, znao sam oca odlično i bili smo dobri prijatelji godinama. Ovo je radio u PIO fondu, pravio neke probleme. Ja znam, njegov otac je dolazio, ja ga vodio kod Koštunice, mu zataška neke jade što je napravio tamo, da ga ne uhapse kod Jočića. On je sve molio: daj, molim te, nemoj, pa znaš, ako mi Milan ode, bit će problema i tako dalje. Ja ne mogu to da preživim. Sad on pravi seoske zadruge. On priča, dolazi u sela, skuplja neke... Pa da mu niste pomogli, gospodine Iliću, možda ne bi... Pa ne, nisam mu ja toliko ni pomogao, nego je to ublaženo. Posle su on ušao u vladu i tako dalje. Ali slušajte, ova država, znači, posle 5. oktobra treba napraviti se lustracija. Nije urađena. Sad mora. To je neophodno, da se naprave institucije, da se naprave ozbiljna ministarstva, ozbiljni ljudi da vode ministarstva, ljudi koji to znaju da rade. Ovo je, ja ne razumem, ja ne znam šta radi Ana Brnović. Ona žena, ja potpuno vam pričam, Vučić raspolaže budžetom, on deli pare, ko Deda Mraz dođe, ono u Nišu, ako budete dobri, dobićete 1 milijardu. Ali boga mi, bili ste izuzetno, sam zadovoljan, dobri, dobićete još 1 milijardu. Predsednik kaže: zakon o budžetu, ima neka skupština, neki parlament. Zatim, vlada da predloge zakona u parlament i sama napiše amandmane i potroši vreme opoziciji. Opozicija to dozvoljava. Umesto svi izađu, kažu: pa šta ćemo ovde? Ovde nam treba budemo. Poslanička pitanja. Oni postave pitanja, oni se ishvale, izodgovaraju i kad dođe red na opoziciju, završena rasprava, nema više vremena i tako dalje. Znači, ne treba izigravati samo jedan dekor
da Vučić se hvali, evo ja imam. I on pravi svoju opoziciju. Evo on je napravio neku svoju desnicu. On je napravio svoj monarhistički pokret. Zamislite, vođa monarhističkog pokreta iz Sombora. Četničkog pokreta. Jer sam čuo u Somboru bio jedan četnik, ja ne znam. Možda ja ne znam to najbolje. Ali ljudi se zgražavaju na to sve. Ali svi ćute i trpe. E dok li će ja trpe, vidjet ćemo. Ali zato kažem, opozicija treba da napravi takvu kombinaciju da bude ozbiljna opozicija i da se primakne rame uz rame vlasti. Ako je prava opozicija. Znači, ako opozicija, što Vučić kaže, ja imam 65-70%, oni imaju 15%. Znači da adekvatna nije opozicija. Tako smo i mi kad smo pravili DOS, imali situaciju DEPOS, Zajedno za Srbiju i tako dalje. A onda smo seli i naši ljude koji su mogli da povuku Srbiju i one nezadovoljne, da ih povuku, da izađu i onda smo pobedili, naravno. Znači da taj sastav opozicije nije adekvatan, nije dobar, pa neće da povuče sve ove nezadovoljne. Sad se za Vučića glasa 25% građana Srbije. 75% je protiv njega. I on pobeđuje ubedljivo. Znači da ovi nemaju razloga da izađe ovih 75% i da izađe samo jedan deo delimično i to se tako događa. E, to znači da treba da se pojavi neko nov? Naravno, treba da se dogovori, da se nađe, da se stavi tamo, da se ispita javno mnjenje, da se nađe, da se kaže, znate šta, Pera ne može, ali naćemo Žiku koji će da povuče Srbiju. Povuče Srbiju, pa ćemo onda imati tu cifru. A ovde je sad sujeta tih opozicionara. Ja gledam šta sam ja sve doživeo od tih Dveri, od tog Boška, na primjer, koji je radio. Mislim, ono, ja sa Šešeljom se ne slažem, a kad kaže fašista, to znači da se potpuno slažem sa tim. Lepiti plakate po jednom gradu u zapadnoj Srbiji, Ilići ili mi, Ilići marš iz Čačka, Ilići ić i ovo i tako dalje. Znači, to je fašizam. To je klasičan fašizam. Znači, uništavati nekoga. Kad se to posle preispita i vide sve u najboljem redu, i onda sad kaže, e, ovi što su došli ne valjaju ništa, pa ti si ih doveo. Ti si rušio ono što je vredelo, što je valjalo da bi za novac doveo neke druge i sad ti ne valjaju i oni. A ti, majstore, ne možeš da pobediš. Na predsjednički izbor bio si peti u svom gradu. Znači, nećete narod, u svom selu, gde ti je rođen i otac i deda, bio si peti na izborima za predsjednika. Prvi put u istoriji sela kandidovao se čovjek za predsjednika i ti budeš peti među svojim seljacima. Znači, da te ne podržavaju da nešto nije u redu. Nešto nije u redu. Ali vi, gospodine Jeviću, vi dajete neke konkretne primere i kažete da prosto ne možete da zaboravite, da se pomirite sa tim nekim, ne možete da to zataškate i uđete u savez neki sa nekim ko vam je dojuče mislio loše, prema vašim rečima. Ali vidite da sa druge strane pojedini članovi, lideri opozicije mogu da zaborave na razlike. Neka zaborave, neka zaborave. A zato će napraviti samo neki minimalan rezultat i nedobar rezultat. Nedobar rezultat. Znači da nije pravi izbor. Ne možete vi, desnica je uvek pravila promene u državi. To je evidentno. Ne može na desnici da bude jedan čovjek koji ima na predsjednici izbor 2,3%. To ne može. To znači ako on vodi desnicu i ne možete vi jednu partiju koja se raspala u param parča da skupite i kažete to je udružena opozicija. Nije tačno. Nije tačno. Ima mnogo ljudi koji su opozicijalno nastrojeni, ali traže kvalitet, traže garancije, traže da se nešto dogodi, da se izađe s programima. Ja sam razgovarao sa mnogo ljudi, sa mnogo državnika u raznim posetama kad sam bio. Ja sam imao sreću, sam bio u posetama i sa Nikolićem, i sa Vani, i sa Vučićem, i sa Koštunicom, i tako dalje. Tako, na primjer, biti kod Merkelove sa 3 garniture iz zemlje ili 2 garniture i slušati šta ko priča. Biti u Vašingtonu sa 2-3 postave različite, biti u Kini sa raznim postavama. I ko je najbolje pregovarao? Pa znate kako, Koštunica je bio ubedljivo persona. Kad dođe u neku državu, to je persona koje svi skidaju kape. Ja se sjećam razgovora Koštunice i Merkelove. To je bilo za divljenje. Kako je on nju doveo, spustio na zemlju, s njom razgovarao,
vrlo odmereno, onako profesionalno, stručno. Ona je jedna čekala da on ode. Je bila u neprijatnoj situaciji. Nije znala šta da kaže. Čovjek koji poznaje međunarodno pravo, koji zna sve, koji je persona. Ja se sjećam, kad smo bili u Italiji, kad smo bili u raznim zemljama, kad smo bili u Francuskoj, kad smo bili u Americi, u Vašingtonu. A mi kad smo govorili, Koštunica i ja, u Senatu, u Kongresu, znate kako? Pa to je bio tajac. Dolaze senatori. Ja sam prvi put doživio da me senator pozove u privatnu posetu na ručak kući, želi da bude njegov gost. Dva kongresmena posle govora u kongresu zamolili su me da budem njihov gost na ručku i tako dalje. Prema tome, to je bilo neko doba kad smo mi bili nešto i neko i gde smo se cenili i poštovali u svetu. Danas te lobby grupe jure, ja gledam sad Brnabića kada je bila, pa oko Trumpa, ona jedna trčkara nešto tamo zagubila se, neki tamo hvata nekog političara, drži, oviče, dovi kameru, daj snimaj, ona dolazi, pruža ruku da bi se ovde prikazalo, srela se u neformalnom razgovoru i tako da. To je bruka, to je bruka. Ja se sjećam kad smo bili kod Putina, to je bio razgovor, pa ručao, razgovor nekoliko sati, pa to je bilo ozbiljna poseta. Ovo sad, bez izjave Putina, bez ičega, negde tamo da se izjava na ulici, rukovanje, sredi se preko nekoga da se to sretnu, da to podigne malo biračko telo pred izbore i tako dalje, da posrnula jedna vlada, jedna vlast fiktivno pokaže nešto i prikaže i tako dalje. To nije to. Znači, ja se sećam Putinovih jednih reči, vi možete se opredeliti za politiku. Kakvu politiku vi želite? Šta je vaš cilj? Ja bih vam pomogao kad bih znao šta treba vam pomoći. Vi ste svugde, pa neka četiri stuba, pa mi smo svugde važni, i u Vašingtonu, i u Pekingu, i u Briselu, i u Moskvi, kao svi jedva čekaju da mi dođemo. I to je ta priča gde smo se mi gubili, tako se pričalo u Miloševiću u početku, tako se pričalo o Titu, pa se sve raspade posle njegove smrti, tako se pričaju o Vučiću, tako svi, ono, puca lastiš kad ga vide, ali svi padaju u komu. Nije tačno, nije tačno. Svi nas smatraju kao neku zemlju da će dođe nešto dušičare da zarade. Što vi mislite da neko dolazi ovde da uloži, da mi zaradimo i da mi dobro živimo? Ne. Mi smo dobro tržište, mi smo pogasiti industriju. Mi smo nekad imali ministra industrije, mi danas nemamo industriju. Mi danas imamo samo tu sirovinsku neku proizvodnju, u bescenje, sve se prodaje, dajemo lokacije džaba, dajemo sve džaba, dajemo, finansiramo infrastrukturu. Znači, opozicija mora da se organizuje i da bude korektna. Meni, ti ljudi, ja razumem i rekao sam da sam imao sukob sa ovim, jer me je omalovažavao, vređao, ne mene, mene to ne smeta, na mojoj porodici. Kako je moj dečak preživljavao kad išao u gimnaziju, kad ceo grad izlepljen, cijela gimnazija izlepljena izutra slikama, posterima i Ilići marš iz Čačka. Mislim, kako su moje ćerke preživljavao, imam petoro deca, kad izađu na ulicu, moji zetovi koji to vide, moji unuci, moja unuka pisica, deda, šta znači ova svoja slika? Mala, ja je vodim i tako dalje. To je nekorektno. To su ljudi nekorektni, to su ljudi koje neko plaća da nešto rade. Znači, ti ljudi su nevredni. Oni ne razmišljaju ni o porodici, ni o vrednostima koje imamo. Afoliraju se porodica, vera. To je sve veštački. Prema tome, spoljna politika je neozbiljna. Privreda, već ekonomija, tim se niko ne bavi. Ozbiljno, Jorgovanka drži kurs eura, cene guraju, kako nafta toliko raste, a cene kao kurs ostaje identičan. Šta je naš izvoz? Šta je okosnica izvoza? Izvozimo kukuruz i pšenicu u bescenje po 13 dinara. Kako je preživi seljak? A koncentrat, ovi što nam uvoze, što tove svinje, plaćamo 50 dinara. U čemu je problem? Da li neko to razume? Niko ne razume, naravno, niko se tim ozbiljno ne bavi. Ovo je ministar poljoprivrede istrčao je kao neki fajter, počeo da objašnjava i ućutao se, nema ništa. Više se ne pominje, više ga nema nigde. Ovaj oko Kosova, ovaj, ja ne znam ko ima više snage da gleda ovog Đurića, Marka Đurića, da priča o Kosovu. Stvarno, pa ja bih ga smenio da mi je na oko ispao. Čoveče, bre, beži iz tog Kosova, ne pominje više, ništa, nisi uradio, milimetar, mrdnuo nisi.
držiš neke priče, neke sastanke i tako dalje. Nemo što, to nije stranačko pitanje. To je pitanje jedne države, egzistencije. To je pitanje da li ćemo uopšte opstati. Da li će Srbija opstati i ostati? Da li će nas imati? I gde ćemo biti? Sve što vredi, ode iz Srbije. Ode. I izađe gradonačelnik i kaže, ja sam srećan što je odliv mozgova prema Beogradu, a onda prema Evropi i svetu veliki. Ja sam presrećan zbog toga. To znači budala. Pa ja ne znam, ja ne mogu da se vati da takva budala možda zauzima neku poziciju. Gradonačelnik kog grada? Pa Čačka, srećan se kada je dao izjavu. Pa to, njemu je to normalno, zašto? Kad sam ja bio gradonačelnik, on je bio konobar. U restoranu Diva. Bio dobar konobarčić, zvali ga Milun Štiklica, služio tamo piće, donosio i to. I onda se nabavila neka diplomica, uvaljao se tu u auto Čačak, pošto gazda Kole ne voli da potpisuje ništa, on nađe tako nekog komu to sve potpisuje. A on je bio pogodom, sad dovedeš dečka, daš mu tamo, ajde potpisuj to, ako te neko juri, naravno, i tako da. I to se tako dogodilo. I on izađe i ispriča jednu takvu priču. Znači, to je strašno. Ja sam čitao za jednog gradonačelnika koji u biografiji napisao ljudi da mu je zanimanje fudbalski sudija. Sudi ono seosku ligu, jure ga seljaci kroz kukuruz, jedva pobegne. I kaže, pa ne nikakvu školu. Pa ja se sjećam, evo jedan gradonačelnik, moj kum je direktor gimnazije u tom gradu, i gradonačelnik je došao kod mog kuma i kaže, slušaj, ja postanem gradonačelnik, treba mi diploma gimnazije. Kaže, kako pa ti samo došao u osnovnu školu? Zapamtit ćeš ti mene ako ne daš diplomu. I posle je nabavio i diplomu i fakulteta i sve je donio. Kum zove, kaže, kume, ovaj donese sve moguće diplome. Ima ko će da mi da, samo ćeš ti mene zapamtiti. I on počeo proganjati direktora, traži odmah smenu njegovu i tako dalje. Pa kaže, čoveče, ti si 16 dana išao u gimnaziju. Samo 16 radnih dana. I onda si otišao s majkom u Švajcarsku, živeo u Švajcarskoj s majkom, ona te odvela i tako dalje. I kako ti dam diplomu, si normalno. Ja ću biti gradonačelnik, šta te košta? To je ta priča. I to je ta negativna selekcija i dovela državu ovde gde je dovela i da sutra mi imat ćemo takvu negativnu selekciju kadrova da nećemo moći ništa raditi. Svaku sitnicu morat ćemo da platimo. Mi smo pravili taj traktor. Pa mi smo pre 50 godina pravili kamion izvanredan, FAP. Pa sećate se, Radoje Dakić je pravio, pa dobro, posle je napredovalo, pa sad počeo je taj volan da se pravi da bude mnogo bolje, lakše i to smo mogli da kupimo, uvezimo i tako da. A danas utovarivač Radoja Dakića više ne postoji. Nekad smo u tim teškim mašinama bili vodeći, pravili smo izvanrednu opremu, imali najjače putarske firme, sve to uništeno. Ovdje je došao jedan štrabar koji nije mogao da čisti cipele jednom PZP u Beograd, ja to znam kao ministar. A sada je kupio sve ta preduzeća. Kupio ih od Beograda, Vojvodine, dole do Pazara, dok je sve nije i tako dalje. Znači, mi smo jednostavno prepustili tržište, prepustili sve napolje. Mi jedan aerodrom koji je bio kovnica para smo morali da iznajmimo Francuzima. Pa ja se sjećam kad su Rusi došli da ga kupi. Kad je Dinkić rekao, aerodrom ne treba dati ni za živu glavu. To je zadnje što možda se proda. To je jedini način da možda uvezemo, izvezemo i tako dalje. Odjednom taj aerodrom više nije važan, možda ode gde hoće i tako dalje. Svaka naša firma, pa evo ti, meni je drago da radi dobro Željezara, ali pazite jednu stvar, ja puno sam radio čelika svoje vremeno, izvodio radove i tako dalje. Pre privatizacije Željezare, ove zadnje, čelik je bio 57 dinara. Danas je skoro 90 dinara. Znači, pa i onima prethodnima da je data cena 90 dinara i oni bi bili pozitivni. Znači, sad dođe neka spolja sila i kaže, ovo će bude cena, monopol. Evo, zatvorite aerodrom u Nišu, mi kažemo, zatvorit ćemo. Aerodrom radi odlično, mi kažemo, nema veze, ljudi da zatvorimo. Pitanje je, ne sme da otvorimo u Lađevcima, ne sme, sve je završeno. Zašto?
ti kargoletovi koji su bili pred... Cijel koncept razvoja poljoprivrede na tom području bio je na aerodromu zasnovan i urađeni projekat kargo centra, jednog od najvećih u jugoistočnoj Evropi, da brzo sveži proizvodi malina, jagoda, meso, višnja, trešnja, šljiva, ide na evropska tržišta i to je odjednom stalo zašto što je neko dao aerodrom i napravio ogromnu štetu prodajom aerodroma Nikola Tesla. Prema tome, mi sve to radimo iz nekog interesa, sigurno. Neko dobija velike pare, neko je i suvlasnik u tim privatizacijama, u tome je neko ko ima mnogo para, neko ko može iz džep jednostavno na hladno da doveze 20-30 hiljada ljudi gde god hoće, da plati koliko god treba, da napravi šta... I mi sad s njim da trčimo trku ne možemo. Ali možemo da postavimo uslove, majstore, izbori, da se obratimo i mnogim svetskim organizacijama koje se tim bave. Izbori, mrtvi ne sme da budu više u biračkim spiskovi, da se sede birački spiskovi, jer tako se krade 800 hiljada glasova. I to je evidentno. Znači, Vučića niko u Srbiji neće. S kim god normalnim, evo, ti ste, gde god stanete i pitate, kažu, nikad gore, sram ga bilo, ovo, a on pobeđuje. Ja kad pitam penzionere, oni tvrde suprotno. Pa dobro, penzioneri neki, oni jednostavno glasaju, ali ne razmišljaju svoje deci i svojim unucima. Možda je njima drago što su oni važni sa svojom penzijom, da svi mora sutra da kleknu pred njih, da im daju neki dinar, jer ne rade. Ali nema veze, ne glasaju penzioneri, ne glasaju, ali treba videti šta sa Srbijom. Ako Srbiji ode mladost, čaba od penzionera, nema penzionera, ali Boga mi nisu penzioneri, jesu neki, ali nisu, većina nije. Nije za ovo sve ovako. Znači, država bez institucija. Pa ja gledam, evo kod mene u Čačku, odete u sud. Predsjednik suda je 30 godina. Sad ide u penziju. Njegova prijateljica je predsjednik osnovnog suda. Njegov sin je tužioc. Sad sve te sudije su doveli po svoje dete, te su zauzeli svoja mesta. Znači, tu ide štafeta se prenosi. Znači, tata na sina, sin uzima od tate, mama ćerci, tako to ide, vrti se, znači, pravosuđe tako. Možda se žalite. Sad advokat koji ima ujaka, koji je u apelacijnom sudu, glavni čovek, on dobija sve sporovi. Svi kažu, imaš spor, idi kod njega, on dobije 100% spor. Nauka je ujko, daj to nek prođe tamo. Onda advokat odbrane i advokat to dogovore se, kaže, da šta, podelimo to i da to rešimo kako je najbolje. Prema tome, nigde nema činjenica, mi nemamo državu, mi nemamo institucije i dok to ne napravimo, odnos nema ništa, mi nemamo državu, ozbiljnu, postavljeno, mi ne znamo gde su nam granice, mi ne znamo ništa. I zato ovako ide. Ali vidjet ćemo šta će se događati u nekom narednom periodu. A ja se nadam, treba iskoristiti ovu volju građana da hoće da glasaju opoziciono, da hoće da ovo što kraće traje, ali treba im samo dati šansu da to urade, da to ostvare na jedan korektan način. Lepo je ovo što su ovi okupili, ali treba to malo da se finalizira, da se to dovede, jer ne može Vučić izađe i da kaže, on imaju 15%, ima 65%. On možda ima 51-2%, a opozicija ima 45%. Pa da onda kaže, evo, ubili smo pravu opoziciju i to je to. Hvala gospodine Iliću na izdvojenom vremenu. Poštovani gledalci, bilo ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Budite sa nama i sutra od 10 časova. Doviđenje i prijatno.